Glasnije! Hit FM. Beograd, dobar dan na televiziji Studio B. Preko puta mene je Nargiz Mamadova, predstavnica Azerbejdžanskog kulturnog centra u Beogradu, predstavnica uopšte kulture i tradicije ove zemlje. Nargiz, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Najprej bih htjela da zahvalim na pozivu da budem danas gost vaše emisije. Hvala vam puno. Hvala lepo što ste pristali i ono što je lep povod, mada ima ih nekoliko pa ćemo probati da kažemo koliko god možemo o svemu. Pre svega večeras u kući Đure Jakšića se otvara jedna interesantna izložba koja se zove Lice grada i u njoj učestvuju zanimljivi ljudi koji u Beogradu žive i rade, ali i oni ljudi koji su došli iz inostranstva i koji su se nekako odlučili ili zbog prirode svog posla su ostali ovde neko vreme. Kako izgleda ta izložba, ko sve učestvuje, šta znamo i pozovemo ljude da dođu? Da, naravno, ja malo kratko hoću da kažem o organizatorima tog projekta. To je kulturni portal Jugoslova. On je organizovao, to je projekt kao da predstavi svi kulturi i narode koji živi u Srbiji. Jedna od učesnika tog projekta ja sam. Predstavila sam našu kulturu, azerbejdžansku kulturu, naše tradicije. Tako da koristit ću ovu priliku da pozivam vas danas na otvaranje ovog projekta Lice Beograda i u toku ceo nedelje možete da posjetiti nas u kući Đure Jakšića. U Skadarliji. Ono što je lepo, da nekako zna se da Azerbejdžan i Srbija imaju tu lepu, finu razmenu kulture, imamo blagu diplomatiju. Dakle, apsolutno sve one važne tačke koje su danas negde u svetu kada se dešava mnogo toga i vrlo često se stvari oslanjaju na politiku, pa čak utiču i na onaj kulturni život, mi uspevamo da funkcionišemo na jedan pametan način i zahvaljujući tome, eto, i ova lepa priča večeras, a moram da kažem da smo naš prvi susret kada sam se ja i zainteresovala za ono što radi Kulturni centar Azerbejdžana, bio je taj fond koji je usmeren mladim ljudima uopšte u ovom regionu, Kaspijskom praktično i okrenutom ka istoku Evrope. I moram da kažem da u čitavom tom projektu, dakle, postoje zanimljive tačke koje će sigurno u narednim godinama biti realizovane. U sklopu toga, evo polako, dolaze na red i neka dela za koje se vi koji ste ovde odlučujete da ih prevedete sa azerbejdžanskog i ponudite našoj publici. Prvo što mi je dopalo ruku jeste kuvar koji je Nargiz prevela, zove se Moja omiljena jela i evo, baš me interesuje kako ste došli na ideju da baš ovo bude prva knjiga sa kojom istupate među srpsku javnost. Jeste. Prvo hoću da kažem da, kao znate, Azerbejdžan i Srbije su strateški partnere. I zahvaljujući radu naših lidera, ovo partnerstvo postaje još dublje i još jače. I naravno da hoću da kažem da Azerbejdžan je zemlja koja inače verno sledi svoju nacionalnu tradiciju koja prati Azerbejdžanaca od momenta rođenja pa tokom čitavog života. I naravno mnogobrojne tradicije Azerbejdžana kao gostoprimstva, kao kultura, kao svećanosti, to postoji u našoj zemlji. I kad kažem o tome, ne mogu da ne kažem o tome što je Srbi su isto takve. I ovo me pobudila da predstavim gostoprimstvo Srba, pobudila mi da predstavim ovom balkanskom narodu ovu knjigu o azerbejdžanskoj kuhinji. Koliko su nam slične kuhinje? Pa baš su slične. Imamo čak i isti naziv naših jela, recimo sarma, to je, mi zovemo to dolma. Čufte su tu, vidim, dobro, pite. Pite isto. Ali sarme su razne kod vas? Sarme su razne, da, imamo od... Mi kažemo sarma kad je u kiselom kupusu. Ali ovde vidim da je i u paprici, i u paprici, grođu.
Paradajzu. Jeste i u Paradajzu, tako su puna vrsta tog omiljenog jela, recimo. Dobro, kako se dolazi do jedne ovakve knjige, osim što ćemo sada moći da obradujemo nekog od naših gledalaca, dakle, ko bude najbrži, neka okrene telefon 36 12 111 i knjiga odlazi u ruke onog ko bude najbrži. Kako se dolazi do nje? Ako govorimo danas o knjizi, znači, postoji naš Azerbejdžanski kulturni centar koji radi već 5 godina. U ovom kulturnom centru nalazi naša biblioteka i danas je, zahvaljujući radu tog centra, prevode se knjige s azerbejdžanskog na srpski i srpskog naravno na azerbejdžanskih poznatih čitavca. I ko ima interesovanje u tome, dobrodošao u biblioteku, u kulturni centar Azerbejdžana. Da pogleda, da pročita, da se lepo interesuje za kulturu. Hvala mnogo, Nergiz. Ovo je samo jedna od priča koja se naravno dešava. Očekujemo i neke druge knjige koje se tiču, obavezno, da kažem, i dokumentarnih stvari koje se ovde dešavaju, dakle, apsolutno izvučene iz života sa podacima, i to je nešto zbog čega ćemo, nadam se, lepo sarađivati u budućnosti. Obavezno, nadam se i ja. Večeras, poštovani gledalci, od 19 sati u kući Đure Jakšića u Skadarli. Hvala mnogo. Hvala vama. Bila je Nergiz Mamadova. A mi, pre nego što se bacimo na one najvažnije teme koje će večeras biti plasirane u vestima u 19 sati studija B, evo jedna informacija za one koji možda imaju malo vremena za pripremu ovog popodnevnog obroka. Dakle, još jednom nam Frikom izlazi u susret i danas će to biti pizza Quattro Formaggi. Pa ono što je tu zanimljivo, dakle, bazična pizza sa osnovnim sastojcima može poslužiti kao vrlo atraktivan i lep, brzi obrok koji košta samo 285 dinara i peče se samo 15 minuta, pa ćemo mi ovih naših 15 minuta u emisiji iskoristiti upravo za to. Dakle, hajde da vidimo i kako se na brz način dolazi do hrane. Znam da je uvek lepše biti domaćin, vešt u kuhinji i da čovjek svašta može da nauči gledajući vrsne majstore, ali nekada i ovo bude rešenje kome mora da se pribegne. Gledamo najvažnije vesti. U vestima u 7 između ostalog saznaćete o čemu će sutra u Beogradu razgovarati John Kerry i premijer Vučić. Da li je sve spremno za konferenciju OEBS-a koja se u četvrtak i petak održava u Beogradu i kako je obeležen Svetski dan borbe protiv SIDE. Vidimo se u 7. U Beogradu će sutra biti pretežno oblačno vreme. Ujutru će padati kratkotrajna slaba kiša, u poslepodnevnim časovima očekuje se uglavnom suvo vreme. U toku noći doći će do razvedravanja. Vetar će biti slab, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura biće 6, a najviša 11 stepeni. Zatim, do 9. decembra ujutru će ponegde biti slab mraz i kratkotrajna magla, a u toku dana pretežno sunčano sa najvišom temperaturom iznad prosečnih vrednosti. Ervamatin Power Lotion uspešno zaustavlja opadanje kose i obnavlja folikul dlake za ponovni rast kose. Pre godine dana sam primetio mašćenje, perut i opadanje kose. Prilikom učenja bih primetio da imam dlake na knjigama, to je počelo da mi zabrinjava. Počeo sam koristim Ervamatin. Posle 3 meseca korišćenja to se totalno regulisalo. Ervamatin mogu da preporučim svim ljudima koji imaju sličan problem kao što sam ja imao. Ervamatin, pravo rešenje za vašu kosu.